znam sada da li se čujemo, ali ja već rekoh, ali ponovit ću naravno. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. To je ono oficijalno. A ono što želim od srca da vam kažem i poručim jeste, ajde, ne znam da ste me čuli već, a to sad nije ni važno, srećan Aranđelov dan. Ovo je, dakle, sveti novembar, pa ide sveti decembar, pa januar i tako. To su neki meseci zimski kada mi slavimo. Kada naš narod ume da slavi. I naš narod je veoma pametan narod. Nismo mi tek tako i tek od juče. Dakle, kada se slavi, slavi se onda kada nema zimskih radova, kada u polju se ništa ne radi, prevashodno, svi su kod kuće, pa onda, naravno, da je to doba druženja, doba kada se odlazi iz jedne kuće u drugu, jedni slave, drugi odlaze na slavu, to tako ide. Evo, danas je Aranđelov dan i znam mnoge koji danas proslavljaju u slavu, jedan od mojih velikih prijatelja i vaših, gospodin Kočović takođe danas slavi slavu. Eto, recimo, malo počas smo se čuli. To je ono divno, ono ljudski, ono, znate, kad nekoga volite, kad vam neko drag. Jedno čekate da dođe tako neki trenutak da mu kažete domaćine, srećna slava. Po tim domaćine ne misli samo naravno na domaćine, nego na sve njegove i sve one koji su mu prijatelji i svi koji će se skupiti tog dana negde u nekoj kući. Sada je već ovako malo duva, malo je hladno, ali onda, znate, toplo ognjište, skupe se ljudi pa pričaju, pa popiju koju što da ne, a onda, naravno, ako je mrsno, mrsi se, ako nije, onda malo ribe i već znate kako to sve ide. Obavezno je žito. To pod jedan. I to ne bilo koje žito, nego to se zove koljevo. Dakle, kada se to pravi, to je onda poseban ritual i to naše domaćice, uglavnom koje to rade, znaju i tekako dobro da naprave. Mi koji se nešto prčkamo po kuhinji i smetamo, kao znamo nešto, ne znamo mi ništa, pojma nemamo, ali bolje tako. Mi smo oni koji treba da stoje sve vreme, znate kako je to kad je slava, stojite sve vreme, gosti sede, a domaćica lete okolo, deca naravno stoje sa onim žitom kad su... Ja ne znam kako ovaj drugi deo čovečanstva, drugi deo planete, oni koji to ne rade, kako oni to uopšte mogu da prežive i da jednostavno bitišu bez toga. E tako, to je za početak. Sada da vam kažem i ko na danas dolazi u goste. Zato što ste vi to tražili, dolazi gospodin Ale Nazarić od 11 sati. Očekujemo ga ovde. Bilo je veliko interesovanje, ogromno interesovanje kada je bio ovde. I naravno, dok smo se prošlog ponedeljka dogovorili da ovog ponedeljka on dođe ovde i da nastavi tu svoju priču, da se vi uključujete. 265-0485, jedino što ću vas zamoliti u tom smislu jeste da budemo što koncizniji, što kraći. 30 sekundi, dovoljno se postavi pitanje, a onda će gospodin Ale Nazarić da odgovara onoliko koliko bude smatrao da je potrebno od slučaja do slučaja. E, dobro, to je jedna stvar. A onda nam prvo dolazi, naravno to je trebalo možda odmah da kažem, Jovana Kulić. E, to je jedna humanitarna organizacija, Radost dece, ona je već tu. Tu je i kada mi završimo naše uvodno izlaganje, jel te, uvod u emisiju, ovo nedeljnu, prvu, onda će ona da dođe tu i onda ćemo pričati o toj nekoj specijalnom, o toj nekoj specijalnom tretmanu i brizi o deci koja zaslužuju posebnu pažnju. Već na slučaju o čemu se radi, naravno da ćemo o tome pričati i naravno da ćemo ući u suštinu te priče i da vidimo šta je sve njima potrebno, mislim, za tu decu, da bi se nekako osjećala ravnopravno sa svim ostalima koji čine ovo društvo. Neko se javlja, mislim da znam ko je, ali svejedno. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. Hvala lijepo, dobro vas našli. Javljam se iz Republike Srpske, sa sjeverozapada, Milan Bilbija, iz sunčane, lepe Republike Srpske. Lepo. Želim prvo da čestitam svima krsnu slavu, sveti Aranđelov dan, kao što mi rečemo tu po domaće, da vas pozdravim i da rečem da je sve super. Sinoć sam bio na jednoj toj slavi u Krivaji kod mojih prijatelja Mile, Marinka i Mirka. Tri momka u kući neoženjena. I onda imam jednu ideju, a vi zapišite, da u vašoj emisiji pozovemo nekoga ko bi malo tim momcima dao neke savjete i djevojkama i nije važno, svi koji žele da se druže, a posebno ove momke mlade koji su neoženjeni. Da to nešto uz pomoć nas drugih, evo i ja ću uključiti, ako treba i ja ću doći, pa ću pola sata, sat pričati na koji način se oni mogu upoznati, združiti i osnovati familiju da nam ova lijepa zemlja i sva zemlja na svijetu, a pogotovo ova naša Srpska, ne ostaje put. Gospodine Bilbija, ajde sad jedan sat savjet, ovako odmah za one momke koji se nisu oženili, a sad slušaju ovo. Da. Jedan brzi savjet.
Jedan dan na brzinu ne mogu ništa reći, postoji mnogo ovih tih... Pa na brzinu se to radi, ne može devojka odmah ode na drugo mjesto. Ako taj nije brz, nema. Tako i vi, ajte jedan brz savjet. Pa jeste, moramo se organizirati sa njima, moramo oni koji su mirni poučeni da idemo sa njima, da im tražimo djevojke, pa, da im damo neku hrabrost i na te načine. Evo je u par sekundi ili minuti, ne mogu to sve reći, ali ima, postoje načini komunikacije razno razne, provodacije i ovo ono samo vamo, šta sam reći. Dobra ideja, o tome ćemo da razmatramo. Hvala vam što ste zvali. Veliki pozdrav. Hvala, puno pozdrav, samo reći mogu vas da pište. Ja sam predložio i stvarno, to je stvarno... A vama baš da stalo da ja pišem nešto, jel? Jedini voditelj koji stvarno imate veliku demokraciju i o svemu se govori, da se vi nagradite na kraju godine, da budete najbolji voditelj na ovom... Pa ne treba meni ta nagrada, ako vi to kažete, meni dovoljno. A vidim, ja postavljam pitanje mnogo puta, vidim, gledalci to zaboravaju, pa još jednom zamoljavam, nek budu kratki, nek postavljaju, nek ugasaju. Kratki kao vi sad, jel da? Ali vi stvarno to zaslužujete, lep pozdrav Republike Srpske. Hvala puno, Bilbija. Gospodine Bilbija, hvala puno. Ako krenemo tako da razmatramo problem iz svih tih uglova, ovi će da ostanu večite neželjenje. Tako da moramo brži da budemo u tom smislu. To je brzina važna, pa ne možeš ti to... Vidiš neku lepu devojku onako naočitu i sad ti nešto kreneš da strategiju praviš. Nema tu strategiju. Ako ne se trepere ta srca, ako se ne pogleda to na spelju, a ta ono ulje, oči kao ulje na ulju, kako to kažu? E, tako nešto. Ma onda se to osjeti, tu nema šta. Dobro. To je važno i možda su sada ove slave upravo idealan termin, ako to tako može da se kaže, idealno vreme da se sklapaju, pa možda tome i služe, ko zna. Možda je to u osnovi svega toga upravo to da se mladi upoznaju, da se druže, pa eto vidite da se nekako naprave neke nove porodice, da se, što kažu, na taj način najbolje sve to završi. Pa naproleće svadba, pa što da ne, to bi bilo lepo, to bi bilo divno. E, dobro, sada bi bilo lepo i da nekoga uključimo ponovo, vidim da ima još nekog. Izvolite, halo. Dobar dan, pozdrav. Dobar dan, Peđa. Ma, oni tamo u niskoj glavi s curama kubure. Ništa vas da pohvalim za dobar styling današnji, pa prije 4 dana je bio dobar. Očito da vaša supruga i čerka malo utječu na vaše modno, tako da kažem, odjevanje. Dobro. To je već boljitak. Jedino se bolje sa Pink 3, onaj voditelj, odjeva i to je to. A niska glava, tamo nek budu stari momci, šta nas briga. I danas vam je nešao dejtonski nesporazum, ta slavna godišnica i šta, ja sam rekao otprilike šta sam rekao, ako imate šta pitati, pa da idem u planine. Kako je vreme u Banja Luci? A vrijeme je veoma sunčano i za jedno sat, dva ćemo se penjati gore po obodima ovoga malog gradića i nije loš. To je to otprilike. Jel imate onu full opremu, cokule, pantalone? Bukvalno, tačno, sve ono, to ste vi dobro vidjeli, neko u vaše ime, sve u fullu. To je važno, molim vas, i šta, planirarski, to da bez toga nikako. Može li jedna anegdota za kraj? Hajde. Koji Slovenac ima jedino stariju suprugu nego vi? Zmago Jelinčić, vi ga malo šijete. Pa se čujemo nešto. Pustimo mi, Milan je naša niska glava. Nasmijeli ste me malo. Prijatno sunce, doviđenje. I Zmago i ja možemo samo da se pohvalimo kako nam suprugi izgledaju. Dakle, to je tačno. Slažem se potpuno sa vama. E pa fino, sada ćemo malo da nešto lepo čujemo. A ko će da bude za to zadužen drugi nego naše legende, Daša i ostala ekipa? I znate koja pesma? Ja obožavam pesmu Uspomene i predlažem da i vi obožavate. Tada zajedno obožavamo sljedeće 3,5 minuta tu pesmicu. Dakle, to je broj 11 za našu režiju. Bagi daj svetlo! Još ovom ulicom više neću da prolazim, ni u sumrake više neću da dolazim, samo će ostati moji stopa tragovi.
Ulične svetiljke kao žar na cigaretama, u roju papulja trepere hoće da se ugase. Potpuno radi, a vi ste sad dobar dan. Dobar dan, Jovana Kolić. Ja napravim grešku, ali oprostit ćete mi, je li tako? Naravno. Pa dobro, ali Jovana Kolić koja je ovdje, već sam to najavio, dakle, radnost deci, to je jedna, a sad smo malo oko toga polemisali, da li je to nevladina organizacija ili udruženje građana, nije ni važno toliko, jel da, koliko je važno ono čime se vi bavite. Ali ajde sve jedno da pojasnimo, šta je to radnost deci? Radost deci je humanitarna organizacija koja se bavi inkluzijom deci i mladih sa smetnjama u intelektualnom razvoju. Inkluzija je negde naš krajnji cilj. Naravno, nastojimo da poboljšamo položaj deci i mladih sa smetnjama u intelektualnom razvoju u društvu i da senzitivišemo društvo ka njihovim potrebama. To je dobro i recite mi samo, znam da ste sarađivali, da sarađujete sa mnogo, koliko ih ima. Znam da je za Sremčicu, da ste tu divno sarađivali i vi vjerojatno još uvijek sarađujete. Nama je ovdje dolazila često, to moram da vam kažemo, goste, gospođa Milka Milovanović-Minić, dok je bila tamo direktorka. I onda znam koliko je tamo angažovanja bilo i koliko su imali puno dobrih kontakata sa mnogim. Upravo se radilo o toj inkluziji i o tome da se ta deca nekako, da ta deca shvate da nisu oni izopšteni iz društva, da su tu, da su deo našeg društva i da nisu zaboravljeni u tom smislu. Ali vi se bavite onim što je strašno važno, a to je da ih uključite u taj život. A to je ta inkluzija, da prevedemo ljudima koji to možda ne razumaju dobro. Ajde sad malo, super ste to rekli što ste rekli na početku, ali nekako mi se čini da, jel imate malo tremu? Ne. Ne, to je važno. Zato što ćemo da nekako opuštenije da pričamo ne. I malo šire da pričamo. Imamo dovoljno vremena da to sve nama vi lijepo objasnite. Prije svega, volio bih da mi kažete prvo ta saradnja sa takvim ustanovama kao što je, tako da je državna ustanova. Jeste, u Sremčici. Jeste, ustanova socijalne zaštite. Kako dolazi do takve saradnje? Kako ste sarađivali? Mi smo generalno u protekle 3 godine sarađivali sa nekoliko ustanova socijalne zaštite i sa specijalnim školama. Neke od ustanova su, kao što ste sami naveli, ustanova za decu i mlade Sremčica, zatim Centar za smeštaj i boravaka dece i omladine ometene u razvoju, osnovna i srednja škola s internatom Sveti Sava iz Umke. Sarađivali smo sa nekoliko udruženja roditelja.
i sarađujemo u stvari još uvek sa svim tim ljudima i sa decom iz roditeljskih porodica. Saradnja se zasniva na tome da je to u stvari saradnja nas i vaspitača iz ustanova kako bi zajednički delovali i uključili osobe sa smetnjama u razvoju naše aktivnosti. Neko se javlja, dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Zovem iz Beograda, Svetla neka je aparata. Nisam možda u temi ovoj trenutno, ja sam htjela da zamolim da li mogu nekako da stupim u kontakt sa vama vezano za širenje tog turizma i ugostiteljstva u Beogradu i vezano za objekte neke koji se nalaze u centru grada, koji su malo diskriminisani odnosno na izvesne u Savamali. Ne mislim na ove rušene, ne mislim na ovu tešku temu, nego mislim na Savamalu, na objekte koji rade 24 sata, malte ne. Ništa vas nisam razumio. Imam objekat u Cetinskoj. Vi imate? Zakupac sam objekat u Cetinskoj 15, čuveno je o Zloglašenoj. Vi imate tamo? Jeste. I? Neko vas dira? Imamo strašno, da, diraju nas, imamo sve elaborate vezane za buku. To što su nam tražili izvesni organi, sve smo ispoštovali, međutim i pored svega toga mi smo diskriminisani u odnosu na ceo grad. Znači, objekti u Savamaloj rade i do neko doba jutra, a mi smo graničili... Ajde, kako ste diskriminisani? Šta vam ko radi? Šta vam evo, inspekcijske službe po nalogu ne znam koga, mislim, dolaze non stop. I šta kažu? I kažu da je radno vreme do 11, odnosno jedno radno vreme do 12 sati radnim danima. Pa onda nemojte radite poslije 11, sve u redu. Da, ali je prethodni problem bio buka, navodna. Kad smo uradili elaborate koji koštaju poprilično... Pa imate li muziku živu? Šta se tamo događa? Pa sad nemamo ništa. Sad imamo samo muziku onako prikladu... Tiho, onako na ovce. To je najbolje, kunem vas. Ako to tako, eto ja bi došao. Da, ali je to skadarli, tako ne u Cetinskoj. E, super, znate šta, ovako malo smo otišli, zaista smo se udaljali od teme. Pa dobro, ja sam pitala... Pa eto, ja sam dao malo prostora da se požali. Znate, kad se kaže Sava Mala u današnje vreme, odmah ljudi novolike uši dobiju, pa da vide o čemu se radi. Pa sam ja hteo takođe da to toliki su mi uši. Da, ali ne radi se ni o ružnoj temi, nego se samo radi o tome ko će... Gospodju, samo vi u skladu sa propisima, koliko sam shvatio, sve će biti u redu. Pa jeste sve u skladu sa propisima. Dobro, u redu je. Sada, eto, da ne zlopotrebljamo ovu minutažu dalje. Dobro. Hvala vama što ste zvali, u svakom slučaju što ste tu. Ja sam mislio da ćete koju reći da prozborite o toj deci, o brizi za svu tu našu decu. Deca su nam najvažnija u svakom smislu, da bez obzira sada da li se kategoriše ovako ili onako. Šta vi kažete? Jeste. Postoje deca kojima je pomoć potrebna, kao što su deca i mladi sa smetnjama u intelektualnom razvoju i mi se nekako baziramo najviše na deci koja su smeštena u ustanove socijalne zaštite kako bismo im ukazali pomoć u smislu učestvovanja u aktivnostima i uključivanja u društvo. Rekli ste da temu inkluzije negde objasnimo. Što se tiče inkluzije, ona podrazumeva kompletno uključivanje marginalnih grupa, u našem slučaju deci i mladi sa smetnjama u intelektualnom razvoju, u društvo, što znači da imaju pristup svemu onom što mi svakodnevno imamo. To je trenutno jedan komplikovan proces sa kojim je potrebno godine da prođu kako bi se u potpunosti ostvario. Kod nas je inkluzija započela inkluzijom u školstvu i ona traje nekih desetak godina, možda čak i više, i negde napreduje. Što znači inkluzija u školstvu? Znači da ta deca mogu da idu ravnopravno sa drugom decom u bilo kojoj školi? Jeste. A ne specijalnu školu? Deca koji imaju intelektualne mogućnosti da mogu da pohađaju redovne škole nakon procene defektologa i stručnog tima se pripremaju za polazak u redovnu osnovnu školu, a ne u specijalnu školu, kao što je do sada bio slučaj. Školu uglavnom pohađaju deca koja imaju laku intelektualnu ometenost. E sad, ajmo, tu smo došli na taj klizav teren, upravo to. Na kakve sve stvari nailazite kada su takvi slučaje u pitanju? Da li su to deca prihvaćena od druge deca, od drugih roditelja te druge dece, od nastavnog kadra i tako dalje? Ili, pa tri tačke, ili nisu? To je vrlo individualno.
ljudi koji rade u redovnim osnovnim školama prolazili su razne edukacije kako bi bili pripremljeni i oni sami za rad sa decom sa smetnjama u intelektualnom razvoju. Također su se pripremali i roditelji, negde su postali personalni asistenti koji su radili sa tom decom. Roditelji su se snalazili na razne načine. Tu je negde i naša uloga u osvešćivanju tog društva koja treba da prihvati osobu kada izađe iz svojih svakodnevnih okvira, da li je to ustanova ili je to roditeljska porodica gde dete možda bilo prezaštićeno, pa je krenulo u školu i susrelo se sa drugom decom gde su oni strani jedni drugima. Naša uloga je tu da pripremimo sredinu, da ne samo decu, ne samo školstvo, nego kompletno kad to dete izađe na ulicu, to dete mora da koristi i gradski prevoz i da ode u prodavnicu i susreće se sa svima nama svakodnevno. Dobro, ja predlažem sada da malo se pročitamo kroz ove obilje materijala koje ste mi poslali i hvala vam na tome. Nema na čemu. Ja mislim da ćemo sada prvo da pogledamo prilog broj 1. To su sve foto show ili kako se zove slide show. To su pokrivalice. Molim vas da vi malo to nama komentarište. Broj 1, radost deci, a radost deci naravno najviše pruža bioskop, pozorište, pa i restorančići, što da ne je tako. Hajde da pogledamo malo. Evo, vi nam kažete sada. To je naš program socijalna integracija, koji podrazumeva da deca sa smetnjama u intelektualnom razvoju posećuju mesta kao, na nekom dnevnom nivou mesta kao što su pozorište, bioskope, a vidimo ovde smo u kafiću, zatim smo odlazili u restorane i bilo koji događaj koji je trenutno aktualan, da li je to neki koncert, da li je to odlazak na stadion. Deci se ovaj program izuzetno dopada zato što imaju mogućnost da se druže i da rade neke stvari koje inače ne rade svakodnevno, pogledaju neki dobar film, neku predstavu koja je prilagođena njima. Evo, ovdje sam takođe u pozorištu. Potpuno se lepo druže. Jeste. Vidite, tu ima dece raznih uzrasta. Sve aktivnosti su, zavisnosti da li su prilagođene mlađoj deci ili su prilagođene starijoj deci, mi ih tako formiramo spram samih individualnih mogućnosti grupe. Ovdje smo bili u restoranu. Moram da priznam da deca izuzetno vole ovaj program socijalne integracije, naročito kad idemo u restorane. Kako ne bi, vidite kako pa, dobro pica. Svi mi volimo. Pa normalno da svako dete, bez obzira na bilo šta, obožava ovakve varijante. Pre svega ta druženja, da. Stalno su u nekoj grupi, stalno su zajedno. Postavljam da ovi osmisli nešto govore o tome. Pa, mi se trudimo da njih izvedemo iz te njihove svakodnevne rutine. Oni jesu u grupi, usmereni su jedni na druge, ali potpuno drugačije kada oni se izdvoje van te grupe. Mi njima najavimo šta ćemo raditi na nekoj narodnoj aktivnosti, zatim se oni pripremaju, željno iščekuju. Srede se svaki put, dođemo po njih, odvedemo ih na neku aktivnost, oni uživaju, slušaju nas, raduju se, svaki put pitaju kada ćemo ići ponovo na neku sljedeću aktivnost. I evo, upravo smo se dogovarali sa jednom grupom. Negde smo više radili sa dečacima, pa su se devojčice pobunile zašto one ne dolaze kao pre, pa sad pravimo neke programe koje su namenjene za devojčice. Jeste, sljedeće nedelje, pošto oni svi žele da dođu na naše aktivnosti. Ajte sada vi, dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan, pozdravljam Nešu i gošću. Bavi se lepim poslom i to je plemenit posao i što vodi računa o toj deci koja stvarno imaju velike probleme. Želim da pohvalim na Nešinoj televiziji dve, tri emisije koje su po meni fantastične i mnogo gledane. Pored Nešine emisije, Razmotavanje je isto fantastična emisija gde nam razmotava mnoge stvari, a i gospođa, vaša gospođica ili gospođa koja vodi one pravne savete sa advokatima, uvek gledam tu emisiju, ona to tako fino vodi i tako elokventno da uživam u takvim emisijama. Nešto, nastavite tako. A gospođi koja je iz Cetinske se javila, samo da kažem da i tamo spavaju deca. Ja stanujem u Hilandarskoj. Njihova muzika se čuje u Hilandarskoj, razbija. A da ne govorim, tamo je i ona škola na uglu Cetinske i Hilandarske. I tamo je u dvorištu te škole nalazi se restorančina, decenijama se nalazi, i mislim da su potplaćeni neki inspektori koji to odobravaju.
tamo su dva, tri ubistva, samo ubistva sa prozora te škole, deca, trgovačka škola, deca su skočila sa prozora. A otkud znate, i... samo vas pitam, otkud znate da je ta buka baš iz lokala ove gospođe što se javila? Moguće, moguće da je baš iz njenog lokala, ali se čuje i u Georgia Washingtona i Hlandarskoj. Pa oni ko da imaju bre, neku razglas, ko da je Metallica došla da svira u tom kafiću. Ajte ovako, hvala vama što ste zvali u svakom slučaju i drago mi da ste imali par ovih opaski kad su deca u pitanju, bez obzira koja deca, kako sam shvatio, ovde bilo koja deca su u pitanju. A kažete li ta buka smeta i deci? Pa normalno, posle 11 sati bi deca trebalo da su u krevetu. Naravno. A ako se to tutnjava, ta čuje, ako to buči, a nismo u Budvi, u glavnoj ulici, onda šta da vam kažem, tamo se ne spava noću do ujutru, je tako. A onda krenu da džangrlje oni što dovoze i odvoze sve one potrepštine za kafiće i za restorane, pa tako tamo spavanja nema nikako. Neko se javlja sada ponovo, izvolite, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, srećan praznik danas svima. Hvala. Posebno gospodinu Kočeviću koji nema dlaku na jeziku, koji se bori za sve i želim mu zdravlje njemu i porodici i svima. Pozdraviću gospođicu Jovanu. Gospođu. Gospođu, sve jedno, slatka je gospođicu i mislim da radi pravu stvar. A sa svojim iskustvom moram joj reći da vaspitači danas i profesori i nastavnici imaju posebno tešku ulogu i ranije i sada, da ako nešto roditelj najkasnije primeti kod svoje dece da nešto ima od nedostataka bilo koga, da nemaju hrabrosti da kažu jer roditelj se uvredi. Ta deca traže pažnju, ja sam ih imala par, njima treba poseban rad, ljubav i uključivanje u društvo, zaista ono što se sada radi jer su nekada bili izolovani, pa je stari grad otvorio jedno odeljenje. Ako smem, Jovana, da ne ispričam nešto, Neša će mi dozvoliti, jer sam ja opasna lapača, bez dlake na jeziku. Davne ratne godine je iz Zagreba su došla deca u Visoki Stevan Vrtić. Bili su tu i, odnosno, određeno im je da budu tu. Bio je dečak od 14 godina. Dosta su bili agresivni, ljudi koji su radili nisu imali baš puno iskustva, ali momak je tražio tetu da ga okupa s tim što sam ja svaki dan posle radnog vremena ili kad sam imala vremena da odem, da pređem, da ga okupam i da mu kažem da neću doći drugi put ako ne bude dobro. Znači, njegova agresija je se stišavala samo uz ljubav. Želim vam srećan rad, želim svoj deci ko i roditeljima da se bore, jer oni učenjem napreduju. I neću više da govorim, jer mi je to nekako teško, zato što roditelji ne uče decu da prihvataju i one manje inteligentne i više i tako. Da ne pričam puno, želim vam sve najbolje u radu i našoj televiziji i slatkom Neši, jer je lepota unutra, u duši. To je važno, bravo. Hvala najlepše, sve najbolje. Imate komentar za ovo? Neretko se dešava da deca sa smetnjama u intelektualnom razvoju imaju neke propratne poremeće, to često bude i agresija, da li su destruktivni, su autodestruktivni, ali to se sve rešava određenim terapijama i vrlo često kanalisanjem kroz neke aktivnosti. Često se dešava da su deca hiperaktivna, pa je potrebno tu hiperaktivnost na pravi način kanalisati kroz neke određene aktivnosti. Mm-hmm. To je baš ono što smo mi pričali, da deca često borave u nekim zatvorenim prostorijama. Naprimjer, deca iz roditeljskih porodica, roditelji su zauzeti svojim problemima, imaju posao, deca najčešće vrijeme provode ispred televizora.
što nekad i nije toliko loše, ali to se odrazi ukoliko to rade svakodnevno. Potrebno da izađu napolje, se bave nekim aktivnostima, a mi baš to i radimo. Uključujemo ih u društvo kroz naše programe, da li je to socijalna integracija, da li su neki drugi inkluzivni programi, kao što je program Upoznajmo Srbiju, o kome ćemo pričati, ili razne manifestacije na kojima učestvujemo. Čekajte da vidim gde mi je to, da li ja to imam. Poznajemo Srbiju, ali imam neke druge... To su ekskurzije. E, to su ekskurzije. Yes. Ajmo, ako smo kod ekskurzija, onda ćemo da pogledamo upravo to. Ekskurzije su broj 6. Šest, pa ćemo da pričamo malo. Upoznajmo Srbiju. Naravno. To je program koji se zove Upoznajmo Srbiju, inače je koncipiran kao jednodnevni ekskurzije ili jednodnevni izleti za decu sa smetnjama u intelektualnom razvoju. Šest. Ja samo našoj režiji da... Evo. Ima i muzikica. Evo idu fotografije kao pokrivanje. Protekle dve godine organizovali smo 7 jednodnevnih ekskurzija. Učestvovalo je oko 360 dece sa svojim vaspitačima i roditeljima. Tri grupe su prošle godine posetile Fruškogorske manastire. Zatim smo sa dve grupe posetili Tršić, kuću i muzej Vuka Karadžića. Potom smo posetili manastir Tronošu. Evo, ovo je sve u Tršiću. Tu su deca uživala u prirodi, pored toga imali su priliku da nešto nauče. To, naravno, na licu mesta se najbolje uči. Jeste, imali su određene interesovanja, svakog je nešto zanimalo. Ima one dece koje prosto idu da se druže i da izađu iz ustanove, da... Znate kako kad se ide na ekskurzije, deca najviše vole da izađu, da budu sa drugarima, da rade neke svoje stvari, da... Evo smo bili ove godine u muzeju u Svilajncu, to je Prirodnjački centar Srbije u Svilajncu, gde su deca imala priliku da nauče dosta toga o dinosaurusima, u stvari najpre da vide, zato što su oni u prirodnim veličinama. I jedan izuzetno lep muzej, jeste jako lep urađeno, to je nešto novo kod nas. Do sada nismo imali priliku da odemo tamo, ali smo ove godine u junu posetili sa grupom od 50 korisnika. Bilo je vrlo zanimljivo, imali smo predavanje koje je trebalo možda nekih pola sata i više, gdje su naučili o postanku, tačnije čuli su o postanku sveta i o vrstama koje su izumirali. Vidim kako se lepo druže. Ono najvažniji trenutak na ekskurziji, znate koji je? Kada se dele sendviči. Jeste. I sokići. I tu nema veće sreće, dakle, to je onda zajednička klopa. Paravilo se to nešto gricka u autobusu, je tako? Mi ne grickamo u autobusu, to nam je pravilo, zato što... Zašto? Ima nas puno i prljamo autobus i prosto mi volimo da stanemo u prirodu, da podelimo sendviče, sokiće, na smenu, pa na sat dva vremena ide onda neki čips, neka čokoladica, jest. Mi se sve to dogovorimo sa njima i oni, kao i sva deca, jedva čekaju uživno na ekskurzijama. Je li imaju posle neku vrstu zadatka da to opišu, da prenesu neke te svoje doživlje, emocije? Kako to izgleda posle? Tu se zasniva neka naša saradnja sa njihovim vaspitačima iz ustanova, gde oni posle toga razgovaraju sa njima o njihovim utiscima, o njihovim osjećanjima, da li im se dopalo, da li im se nije dopalo, iznose svoje mišljenje da li bi želeli još negde da idu, šta bi hteli da vide. Posle svakog tog izleta oni imaju neku novu želju. Prosto dobiju ideju šta bi mogli i gde bi mogli ponovo da idu. Da li bi to ponovo hteli da bude neki manastir ili bi hteli da idu neki muze ili bi prosto hteli da idu kao što smo bili na Petrovaradinskoj tvrđavi, da idu samo u prirodu i da se druže. Negde praktikujemo da ekskurzije organizujemo u proleće, u jesen. Uvek je to nekoliko grupa, zavisnosti od mogućnosti. To je lepo vreme. Jeste, i lepo vreme zahteva. E sad, Jovana, moram da vas pitam ono... što sigurno lebdi na usnama mnogih u ovom trenutku, to sve košta. Kakve su obaveze dece, roditelja ili ustanova prema vama, odnosno kako se snalazite za pare, nije to danas tako lako, kako se finansirate drugim rečima, bez obzira na ove ekskurzije, generalno vas to pitam. Sve naše aktivnosti zahtevaju velika finansijska sredstva i mi se trudimo da sve naše aktivnosti budu besplatne za naše korisnike. Za njih da, a za vas? Za nas nisu. I kako onda? Naše aktivnosti su finansirane iz pomoću naših donatora i prijatelja koji su negde prepoznali našu ideju i već treću godinu su uz nas i trude se da podržavaju kako bi zajednički uz njih, uz ceo sistem delovali da poboljšamo položaj. Ne bih mogla sad da nabrojim zato što ih ima stvarno puno.
To su... Ne, upravo neko kaže, to je sad reklama, ja bih volio da čujemo da, to je ta i ta firma koja nama pomaže zato što je to dobar gest i dobro, onda za odmah znamo da tamo neko dobar, pošten, sa nekim osjećanjima, ne samo ono, znate, surovo marketički, koliko je ulazni deo, koliko je izlazni deo, nego da se, želio bih da ih pohvalimo na neki način. Možda nije to zgodno, zato što nemate listu svih. Naravno, ne. Ali hoću da kažem da je to divno i evo, krećete da vi. Jeste, ima veliki broj, to su mala, srednja i velika preduzeća. Mi svakodnevno kroz naš program senzitizacije obaveštavamo veliki broj firmi o aktivnostima putem dopisa. Neki od njih su zainteresovani da učestvuju, neki prosto nemaju mogućnosti, ali imaju volje za neki sledeći put. Nakon svake realizacije aktivnosti mi njih obavestimo kako su sredstva utrošena, pošaljamo im fotografije kako bi videli gdje je novac otišao. Upravo, i kako... transparentnost. Popularna reč transparentna. Jeste. Jeste pohvalno reći koje firme su učestvovale. Ja sada nemam ispred sebe spisak, ali svi koji to interesuju... Da ste znali, vi biste ponavljali. Jeste. Na našem sajtu radosdeci.org svi zainteresovani mogu da pogledaju. Postoji lista prijatelja. Svi oni koji su želeli da budu istaknuti su istaknuti na našem sajtu. A ima i oni koji ne žele? Ali? Jeste. Ima ljudi koji prosto ne žele nigde da se eksponiraju i... Oni daju novac od srca i ne žele nigde da se spominju. Mi negde smatramo da je lepo da ako neko nov dođe i pogleda koliko firmi je nas podržalo, on će reći dobro, to je u redu, podržat ću ih i ja, zato što oni stvarno rade nešto što je korisno za decu sa smetnjama u intelektualnom razvoju, ali to je izbor svake firme ponosob. Jeste, sve religije ovog sveta su jedinstvene u toj priči da je dobro delo ono dobro delo koje, kada se ne očekuje ništa, zauzeti. Naravno. Da je to pravi gest humani i da je to to. Ali dobro, ja bih sad volio da pogledamo, ako nemamo nikog pored telefona u ovom trenutku, ja bih volio da pogledamo onda dalje da prođemo kroz te vaše aktivnosti. Postoji nešto što se zove druženje s redom, to je broj 2 za našu režiju. Gledajte tamo malo pa ćete i vi odmah da shvatite o čemu se radi. Dakle, druženje s redom, radost deci, da čujemo malo i o tome, evo vidimo šta se tu sada s redom radi. Mi smo u maju ove godine, jako je bitno da napomenemo, osnovali, otvorili dnevni centar Radost deci. Do sada nismo imali svoj prostor, ali smo zahvaljujući našim donatorima otvorili dnevni centar, kao što možete vidjeti na fotografijama. I u dnevnom centru se realizuju vaspitno-obrazovne aktivnosti. Druženje s redom je program koji je zamišljen kao integracija dece iz ustanova socijalne zaštite i dece iz roditeljskih porodica. Mi se svakodnevno dogovaramo sa njima šta bi želeli da rade, kakva su im interesovanja i šta žele da nauče na nekoj od narednih aktivnosti. To su mladi koji imaju od nekih 15 godina pa do 25. Pored nekih klasičnih vaspitnih aktivnosti kao što su kreativne radionice, mi sa njima radimo pripreme za male kućne zajednice. To možete pogledati, učimo ih da prave jednostavne obroke. Ovde smo spremali palačinke, zatim gledamo utakmice. Ovde su pretraživali internet, nešto su se zanimali između sebe. Oni vrlo vole kada je nešto tako živopisno, da mogu nešto da nauče, da se druže bez nekih strogih smernica šta i kako treba da radi. Mi kroz druženje njima nenametljivim pristupom objasnimo i naučimo ih neke nove veštine koje mogu da koriste u svakodnevnom životu. Devojčica kuva kafu. Da im to lepo ide. Vidimo, osmesi na licima sve gore. Jeste, dovoljno pogledati koliko su oni srećni i zadovoljni i nas to negdje ispunjava i to je ta neka energija koja nas pokreće da i dalje radimo sa njima i da organizujemo brojne aktivnosti, zavisnosti od njihovih potreba, kako bi oni bili ovako nasmeni kao na ovim fotografijama. Recite mi, ste obe kategorije slane i slatke palačinke ili samo slatke? Ovog puta su bile samo slatke, zato što je sam proces pravljenja trajao dugo. Nekih sat i po vremena, zato što smo svi morali da učestvujemo, jer poenta je da svako da neki svoj doprinos, a ne jedni da prave, drugi da gledaju i onda... Treći da jedu. Ovog puta su bile samo slatke palačinke, ali ukoliko deca pokažu interesovanje, mi možemo da pravimo i slane. I ono što meni je sad bilo vrlo zanimljivo, gledajući ovaj materijal i pripremajući to sve za ovu emisiju, broj 3, pa ćemo da komentarišemo, to je IT sekcija. Vidio sam i par mobilnih telefona ispred dece i sad nam objasnite koliko je ovo njima prijemčivo, koliko kapiraju, koliko znaju, koliko su naučili da se služe ovim najmodernim tehnološkim dostignućima. IT sekcija je naš najnoviji program. Organizovali smo nekoliko radionica. Podeljene su dve grupe dece. Oni na ovim radionicama, tačnije prva grupa, uči osnove korišćenja računara i korišćenja interneta i društvenih mreža uopšte, dok druga grupa dece rešava određenu problematiku
na aplikacijama prilagođenim za decu sa smetnjama u intelektualnom razvoju, gde oni tu razvijaju percepciju, pažnju i sitnu motoriku. Ovaj program je namenjen isključivo deci iz ustanove za decu i mlade Sremčica. Neki od njih poseduju svoje računare u domu, pojedini poseduju tablete, dok većina ima smartfonove. Kao što kažete, videli ste par telefona na stolu, to su njihovi lični telefoni na kojima oni koriste društvene mreže. Ovo je Sremčica, tako? Jeste, to su dečaci iz ustanove za decu i mlade Sremčica. Kada su ove fotografije napravili? Pre dve nedelje. To su najnovije fotografije, to je bila prva grupa, bila je prva radionica. To je grupa dečaka koji imaju određene interesovanja. Oni žele da uče kako se instalira sistem, zatim kako da skinu neku igricu. Ovde su učili šta sve jedan računar sadrži u sebi. A gospodin koji se vidi u slici je njihov instruktor, jel? Jeste, gospodin je Nenad, vaspitač. On je jedan od osnivača naše organizacije. Vaš čovek? Jeste, jeste. Koliko vas ima? Nas trenutno ima nekih desetak aktivnih članova. To podrazumeva da ima nas koji radimo svakodnevno, a ima i ljudi koji se povremeno uključuju u naše aktivnosti, zavisnosti od programa, plus volonteri i svi ljudi dobre volje koji žele da učestvuju u našim aktivnostima. Dobro, rekli ste mi na početku, svima nama ste rekli da sarađujete sa ustanovama pretežno. Jeste. Međutim, mnoga deca jednostavno nisu tu, nego su kod kuće sobstvene. I imate li neku evidenciju koliko takve dece ima tako? U kućnoj varijanti, odnosno da li imate komunikaciju sa takvom decom? Rekao ste mi da to postoje, ali koliko i kako? Objasnite mi samo taj sad fenomen. Šta se sad tu događa? Ne postoji neka zvanična informacija. Po nekim nezvaničnim podacima koji su stari nekoliko godina, postoji 200.000 osoba sa smetnjama u razvoju na teritoriji Srbije. 200.000 ukupno? Ukupno, jeste. Oko 3.000 osoba sa smetnjama u intelektualnom razvoju smešteno samo ustanove socijalne zaštite. Znači, oni su pod starateljstvom Centra za socijalni rad i smešteni su u domove. Što se tiče specijalnih škola, tu negde imamo mogućnost da komuniciramo sa decom. Deca koja su strogo u roditeljskim porodicama, prosto je nemoguće napraviti popis i spisak. Nama ostaje samo da mi promovišemo naš rad putem medija, kao što ste nas svi danas pozvali, da se nadamo da će što veći broj roditelja pogledati emisiju, da će želiti da se uključi u naše aktivnosti, da pravimo manifestacije koje su javne, da nas susreću na javnim mestima i da požele da uključe svoje dete. I ja bih ovom prilikom iskoristila da pozovem sve roditelje koji su zainteresovani, koji smatraju da je korisno da njihovo dete ide na vaspitno obrazovne aktivnosti, da nam se jave. Mogu pogledati više u našoj organizaciji na sajtu radosdeci.org. Mi takođe imamo i Facebook stranicu. Imate? Jeste, imamo Facebook stranicu. Zatim mogu da nas kontaktiraju putem maila info@radosdeci.org. ili na brojeve telefona 011-408-1700. Čekajte, kočite ovde. 011, polako. 011-408-1. Ja namerno pišem da bi to otprilike tako ide i tamo. Znači, 408-1-700. Jeste. I još jednom, znači 408-1-700. Zapišite taj broj ukoliko vam je to potrebno da znate. To je jedan broj. Da li je potrebno da dajemo drugi? Znate, kad date dva broja, onda nastane konfuzija. Ne, to je broj koji je uvek dostupan. Također, na našem sajtu imaju i kontakt formu, i imaju mail. Tako da, ko želi da nas kontaktira, moguće. A ja bih volio da se roditelji koji već nisu to učine, zato što mi se čini nekako da deca kada su zajedno, kada su u grupi, da im nekako sve lakše ide i da su srećni jednostavno. Jeste. I mi sami, kada smo sa našim vršnjacima i ljudima koji imaju slične interesovanja, osjećamo se lepše i bolje i pripadamo nekoj grupi. Ta pripadnost je najbitnija. Ona je sastavni deo inkluzije, integracije i svega onog čime se mi bavimo. Iz tog razloga je bitno da dete ne sedi samo i da bude usmereno samo na svoje roditelje i svoju porodicu, nego da se druži sa vršnjacima koji su sličnih ili istih intelektualnih mogućnosti i interesovanja kao što ono ima. Naravno, mi pravimo procene, formiramo grupe na osnovu uzrasta. Nikad nije moguće uklopiti dete koje ima 10 godina sa detetom koje ima 25 godina različitog intelektualnog nivoa. Kažete detetom sa 25 godina? To su mladi. Jeste. Mi negde njih svi nazivamo deca, ali to su deca i mladi sa smetnjama u intelektualnom razvoju. Jeste. Negde od 15 godina oni više nisu deca, oni su mlade osobe koje imaju interesovanja kao i svi. Vidim kako ste to vi njih kategorisali kao decu i to mi se sviđa strašno, da to nekako
Pa mi imamo te neki prijateljski, zaštitnički odnos prema njima, naročito prema deci koja su smeštena u ustanove kao što je recimo Sremčica, jer mi sa njima sarađujemo već treću godinu za redom i oni su naši drugari, imamo sjajan odnos i sa vaspitačima i sve aktivnosti planiramo zajedno i evaluaciju radimo zajedno i pripremu, tako da negde smo već tu jedna velika porodica, jedan veliki tim koji uigrano funkcioniše već treću godinu za redom. Znate kako, jedno vreme, kažem vam, moje iskustvo sa domom Sremčice je vezano za gospođu Minić, zato što je ona nekako bila vrlo agilna u tom svom angažovanju i često je bila ovde gost, zato što je imala tu inicijativu, poput vas. Vi ste isto tako me kontaktirali, kažete, pozvao sam, naravno da sam odmah to učinio, jer mislim da je ovo jako važna tema i važna tema za sve nas, za društvo. Jest. Zato naravno ćete uvijek imati prostor za tako nešto. Ali onda se nekako sve nešto stalo, pa mi sad zanima, zato sam vas pitao nekoliko puta da to tamo radi i dalje kako valja ili ne, ali onda sam, recimo, moje iskustvo je bilo prvi put kad sam upoznao gospođu Minić ovde za ovim stolom, onda je donala nekoliko onih njihovih čestitki koje su rađene u 3D nekoj tehnologiji. Ja sam ovako se zapanjio kad su mi objasnili ko to radi. Pala mi je vilica, ovako narodski da kažem. Prosto nisam mogao da verujem. Znate o čemu pričam, naravno? Da, to se zove kvilling. Tako je. Yes. I čak i tada sam naučio upravo te pomenute više puta gospođe Mirke Milovanović, da je to i našlo svoje mesto na koricama jedne knjige i da su oni bili na sajmu knjige. Jedna japanska spisateljica je to uvrstila, odnosno iskoristila kao omot za svoju knjigu koja je tada ugledala svetlost dana na sajmu. Naša sajma knjiga u Beogradu. Jeste, oni su izuzetno talentovana deca. Mi smo negde započeli saradnju dok je gospođa Minić bila direktor ustanove za decu i mlade Sremčica. Komunicirali smo preko koordinatora aktivnosti. Isto tako smo i sada nastavili saradnju kako je gospođa Aleksandra Trivković postala direktor. Komuniciramo sa koordinatorkom Vanjom Manačić, s kojom se najviše dogovaramo i svakodnevno održavamo vezu kako bi organizovali aktivnosti. Oni su vrlo talentovana deca. Naravno, neko je talentovan za kvidling, neko za slikanje, neko je talentovan za sportske aktivnosti i tako su oni kod nas negde i podeljeni u grupe u zavisnosti od tih nekih svojih interesovanja i svojih afiniteta. Mi imamo i program terapijsko slikanje, ne znam da li imamo pokrivanje. Ajmo, to je broj pet. Broj pet za našu režiju, a ako čekate na telefonu, sačekajte švano, molim vas. Evo. Jeste. Ovo je program terapijsko slikanje koji se realizuje u sklopu dnevnog centra takođe. Namenjen je malo mlađoj deci koji imaju negdje od 15 godina pa nadalje, jer druženje s redom je namenjen za ove starije, otprilike nekih 20 godina su starosti. Oni ovde svoj emotivni izražaj i svoju neku introvertnost oslikavaju na papiru. To je jedna izuzetno radna atmosfera, oni su oduševljeni kada dođu kod nas i vole da se bave time. Evo vidite kako to sve lepo izgleda. Kako bi ih motivisali na samom početku programa, obećali smo im da ćemo organizovati glasanje ukoliko se budu dovoljno trudili, što oni i jesu. Ćemo postaviti njihove radove na našu Facebook stranicu, to promovisati, organizovati glasanje i rad koji dobije najviše lajkova dobit će poklon. Naravno, mi smo obezbedili poklone za sve naše učesnike jer su oni stvarno svi bili vredni i izuzetno dobri, ali onaj ko ima najviše glasova dobit će malo veći poklon. Da vidimo da li je neko bio dovoljno strpljiv. Halo. Hvala, dobar dan. Hvala što ste me primili, ali ja zovem u vezi hrane ako vredi. Izvolite, kažite samo brzo. A zašto nam je tako loša hrana? Gde? Hoću da kažem, hleb unutra je gips, ne može da se jede. Već 3 godine moja porodica ne jede hleb. A gde, odakle ste vi? Pa evo, ja zovem iz Zemuna, tu, tu gde se okreće 17. I žalite se na hleb? Pa na hleb i na brašno. Zašto je u brašnu ona masa za krećenje, nema ovce brašna, samo masa za krećenje, ne može ništa s njim da se uradi. Nije valjda tako baš. Istina, časna red. A gde ste to videli? Pa evo kad kupim, ovce ne može da se iskoristi kako treba da su potrebi. Samo bude ona masa za krećenje. Pa niste pomešali radnju da nije nešto... Ne, pa... Pa možda u drugim radnjama ima... Pa vidite gore, ako piše pekara teško, znate, ako piše duga boje... Ne, nego čudi me zašto, pa kupujemo hleb u ovim javnim radnjama, u ovim marketima. Znate šta, ja se izvinjam, nemojte se ljutiti, malo smo promašali temu, ja sam mislio da ćete da nešto aludirate, da deca
u tim ustanovama daleko bilo, da se pomenim s mesta. Međutim, vi pričate nešto potpuno drugačije. Neki drugi put ćemo o tome, verujte mi. Kad dođe neki čovjek ili žena ili neki stručnjak za zaštitu potrošača, pa da vidimo onda kakav se to hleb prodaje, gde se prodaje i to, taj kreč umjesto brašna i tako dalje. O tom potom, da se vratimo mi našoj deci sa posebnim potrebama i samo da vidim koliko još imamo vremena. Ja bih volio da pogledamo i broj 7 naša režija. To je stavka koja kaže pokaži šta znaš. E, to je možda taj trenutak koji je strašno važan, da se oni u nekoj vrsti nadmetanja tako. Evo, pogledamo sad ovo, vi nam malo komentarišite. Ova manifestacija pokaži šta znaš koju smo 2015. godine u septembru organizovali sa gradskom opštinom Rakovica. To nije nadmetanje, to je zamišljeno kao integracija dece redovne osnovne škole i dece sa smetnjama u intelektualnom razvoju. To je bio vrlo jedan lep događaj gdje su oni svi jednog dana bili jedno i družili se i bili su usmereni na program i pokazivali svoje veštine koje najbolje znaju. Ovo je bilo oglete, jel? To je bilo 2015. godine. 2015. Jeste. Evo vam predsjednik opštine, evo je Snežana, je tako? Jeste. Naša dugarica. To je bilo u Rakovici u parku Japansko-srpskog prijateljstva. Mnogo lep park. Jeste. Tu živim. Eto onda znate. Osnovne škole su učestvovali sa teritorije opštine Rakovica i to 14. oktober, Vladimir Rolović, Kosta Brašević, Branko Ćopić i škola Banović Strahinja sa opštine Čukarica. Zatim od naše dece su učestvovali 7 dnevnih boravaka koji su pri Centru za smeštaj boravak deca ometene u razvoju. Zatim NRO udruženje Zajedno, ovo su deca iz Šekspirove. Možete vidjeti da su nam gosti iznenađenje, bile neverne bebe, također posjetilo nas i 30 bajkera iz motokluba So Žandarmerija. Ovdje su oni igrali futbal. Sa njima su se družili juniori rukometnog kluba Crvene zvezde kao i sudije Fudbalskog saveza Beograda. Također bili su prisutni deca iz kulturno-umetničkog društva Dimitrije Kuturović, zatim pevačko društvo Predlo i plesna škola Art of Dance. Mi smo svi tog dana bili usmereni na ideju da deca sa smetnjama u intelektualnom razvoju se osete kao da pripadaju sredini i tog dana se nije osetila nikakva prepreka jer su deca bila usmerene na druge i divno su se družili. Vama hvala što ste danas došli ovde. Hvala vama što ste nas pozvali. Pa naravno, kada smo stupili u kontakt... Smijem da vas pitam odakle vam moj mail? Poslali smo vam putem Facebooka, zatim smo vas kontaktirali, vi ste nas usmerili na mail i mi smo vam poslali naš program preko maila. Moram to da vas pitam, pošto mi je jako drago da smo uspostavili u vrstu saradnje i drago mi je da smo imali ove trenutke koje su strašno važni. Je li ostalo nešto u tom smislu što je potrebno možda se kaže ovih 30 sekundi dovesti? Evo, ja mislim da je vrlo bitno spomenuti da planiramo proslavu nove godine kako bi zaokružili još jednu uspešnu godinu koja je iza nas. Biće oko 120 dece sa smetnjama u intelektualnom razvoju, negde krajem decembra. Trenutno obezbeđujemo prostor, prevoz, slatkiše, paketiće, Deda Mraza, sve. Ali bit će vrlo interesantno, mi ćemo vas pozvati čim budemo imali neke informacije. Dobrodošli ste da dođete, a možemo mi kod vas da dođemo da vam sve objasnimo detalje kada budemo znali informacije. Jovana Kulić, hvala vam puno. Hvala vam. Radost deci, neka traje. A sada idu vesti, posle toga gospodin Alen Nazarić ovde, pa da vidimo šta ćete da pitate i da čujemo šta će on vama da kaže.